Ne veruj svakom prijatelju koji ti uđe u kuću i nazove se bratom. Zapamti, nije svako došao zbog tebe. Mnogi dođu da vide šta kriješ, šta imaš, ko te čuva. Neki gledaju u tvoju ženu, neki u tvoju ćerku, a retki gledaju u tvoje srce. Zato čuvaj svoj dom kao najveću tajnu, ne otvaraj vrata svakom osmehu i ne veruj svakoj ruci što se pruža. Prijateljstvo nije u tome ko sedi za tvojim stolom, već ko stoji uz tebe kad ti se sve sruši. Onaj koji je iskren neće tražiti tvoj krov da bi bio uz tebe, već će stajati uz tebe i pod otvorenim nebom, i u radosti i u nevolji. Zato pamti, čuvaj porodicu, čuvaj svoj mir, jer nije svaka posjeta blagoslov. Ponekad je i iskušenje. Napiši slažem se, ako se slažeš.